ju malo doveo sam ju malo da bude s vama. Aj Bog. Bog deda, Bog baka, šta tu duhovi žive na tavanu? Ne, nismo mi u 17. vijeku. Kod vas se čini da jesmo. Glupa lopta. Ste mi pripremili sobu, tablet, mobitel, pare, sve, hvala. Gdje? Fuj, tu nešto smrti. Pretpostavljam da je ovo moje. Stara lova, ali šta će mi? Nisu se baš potrudili. Zašto ja spavam na slami, šta je to starinski način? Pernica. I mobitel. Glupa pernica, daj mi mobitel. Šta je ovo? Bako. Molim dušom. Šta je ovo? Rekla si da ti pripremimo nekakvi dobar mobitel. Eto ti drveni. Se igri s njim. Kakvi drveni mobitel, to mi uopće ne treba. Idem sa starom lovom nešto kupiti. Idem sa starom lovom nešto kupit. Da vidimo koliko je to lipa. Gdje li to piše? To je iz Vatikana. 5 lipa, to je sigurno puno. Da. Što li to dijete ne odgleda? Aj, makni se. Au. To malo ja pojedem. Lopta. Nema me. Nespretnija. Ovo novce je kao zaista skupa, su mi rekli. 5 lipa, to ću ponaći. Idem pre. Šta li ova lopta tu radi? Milo, moraš ići u podrum. Šta je sad? Moraš ići u podrum iz gluva. Pošto? Po sok. Dobro, divan je podrum. Ispod tvoje kuće se nalazi. Ideš tamo na ulaz ispod. Ispod moje kuće. Ispod tvoje sobe. Onda tako reci. Sok. Bako, nemate soka. Šta, nisi kupila soka? Pa rekla si da se kupim šta ja hoću, a ja neću soka. A da, zaboravljam. Idem prileći malo. O Bože, evo čekam od kuće. Idem nazad tako. Da, ovo drveni opet. Kragu. Bako, ima li u ovom selu neki park? Ima, ali je prazan, nema ničega. Nema ničega kako to misliš. Ajde sad idem brat mrkve. Fuj. Mrkve, sad. Rekla sam krumpire dušo. Bože. Dobro, kad se deda probudi. Idemo brat mrkve dušo. Mrkve, krumpire. A gdje je vam tu polje? Evo ga tu. Aha. Ajde. Nagradu ćeš dobiti 5 lipa. Što? Pa to uopće nije puno, radije bi 20 kuna na 5 lipa. Svako bi, nismo mi tako građani.